Kad sam bila u Beogradskom kolu, videla sam kako se organizuje u stvari proba, kako bi trebalo da se organizuje. Znači ide sve redom zagrejavanja, ide vežbe koje nisu uopšte, ne razlikuju se od baletskih vežba. To se radi na početku, piruete. I meni to je bilo predivno da vidim taj spoj baleta i folklora. Čim sam igrala balet toliko godina kao dete. I sledi kako se uključuje i pevanje u to, kako se vežbaju koreografije, kako to izgleda u stvari, jer mi sve u Australiji nismo generalno i još uvijek danas se ne igraju, ne izvedu se koreografije u originalnom smislu, jer generalno ima nedostatak igrača, posebno i nedostatak muških. Tako da sam u kolu uspela da vidim, imala šansu da vidim kako to izgleda cijela koreografija kad bude, na primjer, 12 parova, što ja to nisam nikada ranije videla. Imala sam čak šansu, imala sam mali nastup na Kolarcu u Beogradu. Bila je neka, ne sjećam se, reklama za ne sjećam se za koga i onda su zamolili asistente u kolu da igramo neku stilizovanu verziju folklora i onda sam ja uspela da ubacim jer neko drugi nije mogao. Tako da sam uspela da imam taj mali nastup i to je isto bilo predivno za mene. I uopšte biti tamo, biti u Beogradu na licu mesta i bila sam na puno koncerata i kola i plus sam malo bila pored toga sam bila na nekoliko proba u Kudu, u Krsmancu, kako se kaže, ne sjećam se sada pravilno ime. I na njihovom koncertu sam bila i na koncertu Lole, isto veliki kud, Akud Lola u Beogradu. I jednostavno mi je bilo srce toliko puno posle tog puta i toliko sam dobila inspiracije tamo i od ljudi koji su mu pomagali, koji su uzeli svoje vreme da mi pokažu korak, na primjer. Uvijek ću biti zahvalna. Grupe mladih igrača punih entuzijazma su podstakle osnivanje Kulturno-umjetničkog društva Kolo 2007. godine sa željom da igraju tradicionalne narodne igre iz Srbije i bivše Jugoslavije. Grupa je započela svoj rad u skromnim prostorijama u Lari. Kasnije su se probe održavale u prostorijama u predgrađu Melbourna, dok su se zadnjih godina vežbali u studiju blizu centra. Velika ljubav prema igri, muzici i tradicionalnoj nošnji svojih predaka ih je motivisala u neprestanoj želji da sačuvaju svoje kulturno nasljedstvo. Kulturno-umjetničko društvo Kolo stalno je težilo cilju da se ne izgubi nacionalna pripadnost mladih ljudi u Australiji i da se ta velika kulturna baština podeli sa australijskom publikom. Lepota različitih regiona iz Srbije i sa Balkana je zablistala u izvođenju bogatih koreografija sa igračima koji su nosili odgovarajuće tradicionalne nošnje. Gde god su igrali, pratilo ih je interesovanje i oduševljenje publike. Velika želja Melise Kožul da se usavrši u igri ju je odvela 2007. godine u Beograd, gde je stažirala u nacionalnom ansamblu Kolo, koje je bilo uzor Kulturno-umjetničkom društvu Kolo iz Melbourna. Vrativši se sa velikim iskustvom iz Srbije, postala je umetnički rukovodilac i trener grupe i nastavila je da je uspešno vodi. Sa njom je grupa uspjela da ostvari 2 celovečernja koncerta, što je bio vrhunski uspeh grupe. Također, grupa je učestvovala na nebrojenim festivalima organizovanim širom Australije, a među njima su i koncerti na Viva Victoria Festival u Federation Square, The Queen Victoria Night Market, a također i na Premier's Gala Dinner at the Crown Palladium. Znači da se trese celo telo, da bude
ono obično ispadne ovako, što nema veze ni sa čim. Eto, ja sam radila na time da se to ispravi, da bude što... Posle tog puta u Srbiji, posle tog iskustva u Kolu sam, kao što sam rekla, bila puna ljubavi prema folkloru, prema tradicionalnoj kulturi. I vratila sam se u Melbourne. I onda sam ja uzela, jer jednostavno nije bio drugi, da nastavim sa Kolo, što ja zovem druga verzija Kola. Znači, do tada smo još uvijek vežbali u Geelongu. Posle tog puta smo prešli u Melbourne, drugi studio, jer smo hteli da privučemo eventualno decu iz Melbourna. Znači, da ne gledamo samo tu relativno malu zajednicu u Geelongu, nego da se otvorimo, stvarno da otvorimo vrata prema svima. I prve nošnje, kako smo nabavili prve nošnje, smo aplicirali. Rođaka mi je javila iz Srbije da ima projekat sufinansiranje projekta u dijaspori. To je Ministarstvo za dijasporu tada organizovalo i mi smo aplicirali ne nadajući se da će išta doći od toga. A naprotiv, dobili smo baš dobru sumu i tako smo kupili prve nošnje. Bilo je nošnje za komplet za Šumadiju i za koreografiju Vranje. I meni je to tada bilo važno da se opet te pare ipak potroše u Srbiji, da podržavamo industriju tamo. I dobila sam kontakt čoveka u Kragujevcu i onda smo preko njega nabavili svoje prve nošnje. Došli smo u Australiju 1988. godine u novembru i odmah smo se nekako uključili u tu srpsku zajednicu, mada ja sam došla onda iz Jugoslavije, a pronašla sam zajednice različitih naroda Jugoslavije, što mi ništa nije smetalo. Priključila sam se njima i nije prošlo ni mjesec dana i Marina je našla društvo, pošto sam samo došla sa jednom ćerkom, i otišli smo u klub Branko Radičević i tamo je bila neka predstava i bilo je jako puno dece male i ona je počela da igra. I ajde, nemamo nošnju, nemamo ovo, nemamo ono, nađi odavde, nađi odande ovu suknju, tako smo nekako skupili i tako je počela naša priča o Kolu. Aleks, što si došao, ali otkud problema nema. Pa tako sam spavao odmah iz kreveta. Igram, sine, vreme je. Kad sam imao 14 godina sam počeo da igram folklor. Hteo sam da budem uz naš narod, da malo upoznam našu Australiju, da vidim šta je Srbija i ko smo i šta smo i da, tako, pošto sam rod. Je to došla želja od tebe ili se to pojavilo kod tebe ili su roditelji više vodili? Ne, više želje od, mene, malo više. Dobro, počeo sam da slušam malo više našu muziku, pa dobro, tata uvek, moraš da znaš naš jezik. Sine,
hoću da počneš sa folklora, hoćeš ovo. I ja sam rekao, dobro, čale, nema problema, ajde, krećemo i eto, krenuo sam na folklor prvo i od toga sam onda počeo da pevam naše pesme i malo sad sviram klavir i tako se bavim muzike i fino. Lasnu uzdanu, da me zorka spomenu, po 2 put, po 3 put, isto kako prvi put. Lasnu uzdanu, da me zorka spomenu, zašto spiješ dode me, što te dome odvede, vodu da mi doneseš, kuću da mi pometeš. Po 2 put, po 3 put, isto kako prvi put. Lasnu uzdanu, da me zorka spomenu, stani zorke nestala, stani zorke prokleta, drugi će te odvede, dušu da mi izede. Po 2 put, po 3 put, isto kako prvi put. Lasnu uzdanu, da me zorka spomenu, po 2 put, po 3 put, isto kako prvi put. Lasnu uzdanu, zorka se ne okrenu. Fino. Ja mi se sećam kad si došao kod nas. To je bilo sjajno, baš je bilo lepo. Kad smo svi počeli da se družimo, bilo je super. Svi smo bili onako iste godine, dobro, malo različite godišnje, ja sam malo mlađi. Evo Svi sad. su bili studenti. Ali studenti, imali smo, znaš, mišljenje, isto tako i bilo je baš lepo sa kolo. Šteta što sad ne igramo, ali nema problema, danas ćemo malo da zaigramo. Evo, spavao sam lopanke, spreman za ovaj dan. Lepi dan. Da vidimo da i kengur ugrati. Kengur, jao, nemoj. Ne, stvarno si Ali jest. ipak je većina igrača u kolu su bili mladi koji su bili rođeni u otadžbini, a mi u stvari rođeni ovdje smo bili u manjini, ali to je stvarno super i fenomenalno što se to i kod tebe pojavilo. Ta želja da se sećamo odakle smo. Jeste i da naučim istoriju. Mislim, kod kola sam naučio dosta stvari u vezi odakle su došle igre i kako i sve to. Bilo je dobro iskustvo. Puno smo reklamirali taj koncert i na radiju i sa posterima svuda i po ovom mestu, po Dandenongu, po svim našim srpskim salama, po Melbourneu. Smo dali u novinama, pustili reklamu i na Facebooku naravno, tako da je bilo, sala je bila prepuna te noći, smo prodali oko 350 karata.
U ovom pozorištu smo održali naš zadnji koncert u oktobru prošle godine, 2014. godine. I izabrali smo ovo pozorište jer je relativno novo i predivno pozorište. Jednostavno, kad smo vidjeli ovo, nije moglo nigde drugde. A pored toga se pozorište nalazi u Dandenongu, to je deo Melbourna, malo dalje od centra, gde ima najveća možda koncentracija naših ljudi u Melbourneu. Program koji nije bio samo folklor uključen, nego smo hteli da damo celu sliku tradicionalnog života, kulture sa Balkana. Naziv programa je bio Balkanski venac ili na engleskom A Tour of the Balkans. I ideja programa je bila da u stvari provodimo publiku kroz put na Balkanu. Tako da smo bukvalno napravili taj balkanski venac, počeli negde u Makedoniji, pa smo išli nastavili kroz južnu Srbiju i onda išli gore do Šumadije, do Vojvodine i onda smo se vratili kroz Sarajeva i onda završili na kraju u Vranju u Srbiji opet. U dijaspori ipak takva organizacija ima neku drugu funkciju, neku možda dublju funkciju nego toga u Srbiji, jer to je i deo školovanja o folkloru, o tradicionalnom životu. I ja sam uvijek pokušavala to da objasnim što više vama, odakle su došle igre, kako se to možda razlikuje to što mi radimo od onoga što se stvarno igralo na selu i ipak to malo bude stilizovano, malo... Da ulepšiš u drugi način, da nam pokažeš. Malo čišćeno, jer ipak treba da se igra baš si super objasnila sve. Na sceni i uvek sam pokušavala da objasnim da svaki deo noše ima priču, svoju priču, da. Korist. A i noše su bile, hoću onu iz Šumadije da kupim. Would just be like this. I tako, moj Melski, tako se to radi lepo u ovaj grad, da im pokažemo. Super smo se družili. A, jeste. Bilo je baš... Tako smo se viđali u stvari svake nedelje. Sad se često, da, često. Malo je šteta, ali sad danas ćemo lepo na kafu, pa ćemo da zovemo svi.
Što se tiče folklora, hoćemo to obnoviti ponovo, to treba da ide ponovo, a? Pa, mislim, za sada u ovom momentu mislim da je nemoguće. Stvarno sam nisam tu odluku dala lako, to sam razmišljala o tome mesecima, tako da mislim da sam donela pravu odluku za taj moment. Nažalost je to bilo da se to zatvori, da se završi. Htjela sam da se to završi s tim koncertom, da bude to vrhunac, a ne da čekam i da gledam kako se to polako raspada. Ja sam mislila da to je zaista išlo tim putem. Mislim da je sve manje danas uopšte omladina koja bi htjela da igra folklor, jer to već nije više cool, kako kažem. Mislim, to me malo nervira generalno, mene lično, jer možeš ti biti itekako cool i sa folklorom, a to omladina jako teže zaboravlja. Znaš zašto? Jer mislim da opanak će mnogo više svijeta proputovati nego štikla i cipela. To je apsolutno. Prvi moj susret je bio kad sam gledao Kud kola Beograd na televiziji i mama i tata su rekli što ne probaš? Mislim, Čale malo više, kaže ajde bre sine, samo ovde si, znaš, postao pravi kengur, ajde malo se bavi nešto naše i barem ne, ili igraj fudbal sa naši ili nešto. Ja sam rekao, ajde da probam folklora, već sam igrao sam fudbal, bavio sam se vaterpolo i gledao sam naši kad su došli ovde i sve to, mislim, ali folklora mi je bilo, znaš, početak, barem da uđem u formi, u našu tradiciju, da se naučim nešto malo. Pa Kud kola je počelo u 2007. godine u Lari, tamo u mali grad pored Geelong. To je bila dosta mala grupa. I onda smo odlučili da prebacimo grupu u Melbourneu, da napravimo da što više mladi ljudi mogu više da dođu i da ima više, ne znam, populacija da može da se preključi. I onda smo rešili u Newportu da napravimo grupu zato što je bilo pored železničke stanice. I jako lepa zgrada. Sala za folklor, bilo super tamo. Da, bilo je baš kao iz filma, otvoreno sa drvom i baš je nam dala nekako inspiracija da igramo. U želji da nekako napravim malo bogatiju tu našu nošnju, da to ne bude samo ta Šumadija koja jeste lepa i sve je u njoj lepo, ali ja dolazim sa Morave, odnosno iz Niša, Prokuplja i imam baku koja je živela u Pirotu. Sad, ovo su originalne prve nošnje koje sam ja počela da šijem. To su te čuvene belajke iz moravskog kraja. Znači, to su bili čaršavi, pa sam ja onda nešto dodavala. To su melisine, prvo Marinine, pa melisine, pa Kristinine. Eto, tako da se to razlikuje, znači da ne bude stalno onaj ista nošnja. A onda, inspirisana tom grupom koja je došla iz Grisbore, počela sam da šijem. To su originalne, ovo nije original, ali kopija koju sam ja napravila. Ovo zlato koje ovde vidite, prvo su bile samo jedan red, pa sam onda našla drugi red, pa sam našla treći red, pa se to svaki put dodavalo, tako da je na kraju ispala sasvim jedna bogata nošnja iz pirotskog kraja, odnosno litak. Ovo je moja sestra Kristina, moja bliznakinja, u stvari sa njom sam počela u kolo, ta cela priča je sa njom sve išla, sve do kraja. Ona mi je bila najveći pomoćnik sa mamom i naš Aleksandar Petković s nama. Evo, mi se ponekad tako sastavimo. Ja ponesem čevapi. Mi koji samo znamo je neko drugi muziko. I lepo tere. Ponekad malo hrane, ponekad popijemo kaficu zajedno. Ovo inače se nalazimo na Univerzitet Melbourna. Ja ovde radim svoje doktorsku tezu. Sad sam stigla negdje na pola puta. Ovde sam i mašinstvo završila pa nastavila sa tezom. Da. U stvari kad smo krenuli da
da vežbamo u Melbourneu je jedan razlog je zato što smo ovdje studirali na Melbourne univerzitetu. Ja sam studirala nauku, Melissa je nauka i mašinstvo i onda je i nama bilo bolje mjesto da igramo u Newportu. Za mene je bilo kolo neki san da stvorimo nešto drugačije ovdje u Australiji, da stvorimo neku folklornu grupu škola, u stvari, folklora, što je pokušao da bude na isti način, isti nivo, u stvari, kao u Beogradu ili kao u Srbiji, kad smo dobili inspiraciju, kad smo otišli tamo i kad smo gledali i grupa Kolo kad je došla ovdje i kad su napravili taj veliki nastup. Za mene to je bila neka inspiracija da imamo i kosu kako treba i šminka kako treba i sve nošnje da bude onako lepe i različite i bogate. I to smo stvorili u stvari sa našim da pokušamo drugu kulturu, mislim u Australiji. Sad smo se i rasplakali. Sad ćemo svi da plačemo. Ne. To je bilo žao. Jako puno vremena, jako puno smo dali od sebe, sve smo dali, svaki slobodan minut. Puno smo uložili i truda i ljubavi i vreme, ali mislim imali smo jako lepo vreme i to ćemo uvek imati u naše srce, to vreme. Pa kad nešto voliš i kad se raspadne, ugasila se vatra i nismo imali dovoljno ugal više da to palimo, nismo imali ugal i od, ne znam, i od zajednice. Nismo imali novu generaciju da to pali. Pa evo, bila je razlika, bila je velika razlika naša grupa u vezi crkvena grupa. Mislim, dosta ima crkvene grupe u Australiji ovde i nema jedne... Mislim, mi smo bili jedini što smo bili samostalni. Da. I ja sam i prvo krenuo sa crkvenu grupu i ne da je bilo nešto loše, ali dosta bilo politike i evo, naši uvijek nešto, pare, ovo ono, da idu pare, što se dešava, i uvijek ima neka politika. A onda sam rekao, ma daj bre, ne mogu ovo više da slušam, pa sam krenuo onda sa Kolo. I to je bilo za mene super, pošto nisam trebao da slušam te politike i bili smo svi onako mladi da studiramo, znaš, i svi smo mogli nešto kao da učestvujemo na naše vreme i naše znanje u Kud Kolo i da prenesemo nešto novo, predamo nešto novo. I ja mislim, zato su, ako već pričamo da ljubomorst, da su oni bili malo ljubomorni i kažemo oni ostvo naše. Ali to je šteta što tako gledaju svi. Mislim, mi smo svi iz Srbije, znaš, svi smo zajedno. Trebamo i još smo daleko iz naše zemlje, a se onako svi držimo za nešto, znaš, neko izvini, razumeš me. I šteta što se ne držimo zajedno, kao drugi neki cultures ovde, što kao Grci, oni se, brate, držu, oni sve radu, mislim, ali dobro, nećemo pričamo o njih. Ako su drugi bili ljubomorni, onda su nas pogrešno shvatili kao konkurencija. A Kud Kolo je bila jedina takva organizacija, barem u Viktoriji, znači kod nas. Znači, mi smo pokušavali uvek da budemo jedna centralna organizacija koja je bila otvorena svima, ali stvarno smo bili uvek prihvatljivi, znači bilo ko da dođe. Ali drugi, na primjer, u tim drugim folklornim grupama u okviru crkvenih školskih opština su nas
i ljudi iz te organizacije su nas shvatili kao konkurencija. Mi uopšte nismo ni na to kako možeš da budeš nekome konkurent ako radiš nešto totalno drugačije. Znači, mi nismo hteli ni sa kim da se kačimo, ni da se takmičemo, da budemo bolji, nego da stvorimo nešto novo, nešto centralno, da se zajednica ujedini oko nas. A to se, nažalost, nije baš desilo. Znači, od te siromašne zemlje Srbije koja je u tom momentu bila, ne znam u kom stanju, rat, bombardovanje, dobili smo $5.000 i to nas je jako potreslo, zato što ovde u Australiji niko od crkveno-školskih opština i od ovih naših organizacija nisu baš pokazali neko interesovanje za ovaj pokret koji smo mi napravili. Čak smo imali problema, nisu nam dozvolili da igramo u nekim crkveno-školskim opštinama jer ne pripadamo crkveno-školskim opštinama. Srbi ne bi bili Srbi da ne bi tako nešto napravili, što je bilo jako teško deci. Pa smo imali problema na jednoj manifestaciji, to moram da spomenem, i to ovde u Geelongu na Paco Festi, kad nam skoro za malo nisu zabranili da marširamo zajedno sa srpskom decom, zato što, eto, ne pripadamo ni jednoj crkveno-školskoj opštini. Ko smo mi? Znači, jednostavno, mi smo probali da napravimo nešto drugačije, da napravimo nešto novo, da podignemo na jedan nivo, a nikog ništa nismo dirali i eto, uspeli smo, znači dobili smo te pare i onda se rodila ideja, pošto majka mi je bila bolesna, išla skoro svake godine za Srbiju, sad ćemo mi te pare donesemo u Srbiji, pa ćemo mi tamo da kupimo nošnje. I tako smo i uradili. Upoznali smo jednog divnog čoveka, Bojana, iz Kragujevca i on nam je jednostavno pomogao da selektiramo kako i šta da kupimo, jer je on čovek koji pokušava da sačuva tradiciju u tim teškim uslovima u Srbiji. Htjela sam da povežem više stvari, znači da bude priča o tim igrama, da bude to, jer ovde se to ne razume toliko da je na primer, da su šopske igre iz jednog regiona ili da je Vranje u stvari grad, da to nije samo ime neko, da je to mesto, da je to
ili recimo da se igre razlikuju jer se geografski razlikuju, znači iz različitih mesta. Htjela sam to da objasnim publici i našim igračima. A htjela sam i da povežem priču, znači mi sada koji smo ovde sa prvim migrantima ili sa prvim Srbima koji su stigli u Australiju. Brodom, da. Znači, ali najviše mi je bilo to bitno i mislim da je to jako važno povezati pričom sa Australijom, znači i sa prvim Australcima, to jest Aboriđanima. Jer ipak smo mi došli od nekle i došli smo ovde u ovu zemlju, a ovde je već bilo naroda.
Sanju Drljaču sam upoznala pre nekoliko godina. Ona je dirigent Srpsko-pevačkog društva u Melbourneu. Nju sam upoznala na nekoj humanitarnoj večeri, ja mislim. I onda smo došli na ideju da mi krenemo da pevamo isto. I onda smo mi njih zvali, pozvali smo hor Srpsko pevačko društvo da budu gosti na prvom koncertu. Što su i došli i stvarno ulepšali program mnogo po meni, znači da bude malo od svega, da bude interesantno i publici, da bude da se menja, da ne bude stalno ples. Ajde. Možemo malo u kolce da zaigramo nešto, da im pokažemo ovi kengurišta kako se to igra. Da mi znamo, da i mi koji smo ovde rođeni. Evo, pa skinuo sam ove obične neke, šta su, baci ih tamo, ajde. Ajde, nađemo jedno mesto. Evo ovdje, ajde. 1, 3, 2, 1 i... Gledajte ovo, gledaj, naučite se nešto. Sine. Zovem se Melissa Kožul. Rođena sam 90. godine u Geelongu. To je grad 50 km odvojen od Melbournea. Moji su roditelji došli iz bivše Jugoslavije 88. godine i želeli su da znam svoje poreklo. Tako sam počela da igram folklor u jednoj crkveno-školskoj opštini u Geelongu. Počela sam da igram kod dete sa 4-5 godina. Paralelno s tim sam igrala balet, klasični balet i završila tu celu školu u stvari. Igrala sam balet do svoje 16. godine i svo vreme igrala folklor. Melissa je došla na odluku da se kolo prekine trenutno, jer posle onakvog koncerta bilo šta da radimo što neće biti na tom nivou, će nauditi kolu, naudit će našoj ambiciji o kolu, naudit će svemu što je lepo, svemu što smo stvorili. Bilo je plakanja, ja sam je razumela. Prvo sam se pomislila, Bože, da li ćemo malo da se razmislimo, i onda sam u stvari shvatila da ne može, jednostavno ne postoji tih nekoliko igrača koji će igrati stalno za kolo i koji će se truditi, i jednostavno zastava kola je spuštena. Reći ću vam za kraj, malo emotivno, o ovoj zastavi. Ona je nastala sa takvim entuzijazmom. Možete da zamislite na nekoj predstavi u Geelongu, na našoj možda prvoj predstavi u kojoj smo učestvovali kao kolo, grupa od 15 članova farba ovu zastavu. I ja to nikad ne mogu da zaboravim. I onda je bilo bolje da se kolo završi na svom vrhuncu, nego da se kolo povlači i da ostane dole.